učinila zabranjeno. Drama u garderoberu, Dalila napala Dejana. Car će je zbog ovoga ostaviti. Filip car, zabranio je Dalili Dragojević da se svađa sa Dejanom Dragojevićem oko hrane. Međutim, prekršila je pravilo kada je srela Dejana u garderoberu i prebacila mu što je sakrio hranu. Evo, sve si mi sklonio, ne moram ništa da imam, to ti nije okej. Uzmi sve sebi, ali nije u redu što si to uradio, da ja moram da rovarim, zamerila je Dalila. Sve sam ti rekao gde sam stavio. Imaš tamo tečnosti, ovde hrana, odgovorio je Dejan. Dobro, ne treba mi ništa. Vidim da konstantno nešto rovariš i tražiš, odbrusila je Dragojevićka. Dalila je potom otišla do cara. Filipe, zamoliću te da mi ne prebacuješ za stvari. Sama ću uzimati, ali neću da se svađam, rekla je Dalila. Koliko stvari imate, razdvoji ih. Rekao je car, neću da razdvojim, dok bude trajalo, trajaće. I ponovo si stoka, vidi ovo, prebacila je Dragojevićka caru zbog toga što je ostavio mrvice za sobom. Ja spremio sve, donesem. Evo, počistit ću, ako će da ti se vrati osmeh na lice, odbrusio je Filip. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.